i dobro je i lepo je i humano je i potrebno je da se ovakvi događaji kao što je Beogradski Banka Inteza Maraton koriste i u ovakve svrhe. Rukovodstvo opštine Vračar je na pravom putu i zbog toga što maratoni u velikim gradovima, uopšte u gradovima širom sveta i služe u te svrhe ponajviše. Evo primjer radi, ovogodišnji Beogradski Banka Inteza Maraton okupiće negde oko 40.000 učesnika. Kako? Pa prvo smo imali kvalifikacije u svim vrtićima u Beogradu, to je preko 150 vrtića i to je saradnja sa Sekretarijatom za dečiju zaštitu. Znači mališani koji su bili u kvalifikacijama stekli su pravo, nažalost samo oni najbrži, ali to već postaje nekakav kriterijum za njih i za njihovo buduće bavljanje sportom, da učestvuju u ovogodišnjem dečijem maratonu koji će biti za dva dana u Beogradskom zoološkom vrtu. Ono što je dobro takođe oko tog našeg projekta, da tako kažem, je da je to i rana identifikacija talenata u sportu, koja je prepoznata od Međunarodnog olimpijskog komiteta i od Olimpijskog komiteta Srbije, Ministarstva omladine i sporta takođe. Tako da ćemo mi preko sutra dobiti, odnosno vidjet ćemo 150 najbržih mališana u Beogradu, a onda ćemo dobiti i nekoliko onih najbržih, sa namerom takođe da oni ostanu u sportu, da svoj talenat, a to je brzina, iskažu u bilo kom sportu u svom budućem sportskom radu. A onda kasnije, znači tokom ove nedelje, evo sada već od 18. i taj datum se približava, u UNICEF trci zadovoljstva, u polumaratonu i maratonu očekujemo oko 20.000 učesnika, možda i više. Nadamo se da će i ova vrsta aktivnosti doprineti da ih bude što više. Tako da je to negde otprilike 40.000 neposrednih učesnika. To je mnogo mama i tata, baka i deka i na takav način maraton postaje ili nastavlja da bude ono što je gospodin Kuzmanović malo prepomenuo, praznik sporta u Beogradu.